Hvala ocu Miljanu i ostalim časnim ocima, on je na najljepši mogući način čestitao slavu. Ja želim da, pre svega svima vama, poželim dobrodošlicu. Nadam se da se osjećate prijatno, iako je malo ovde vruće i toplo. Hvala svima što ste došli. Šta reći, kao što je rekao Neša, 15 godina jednoznačan jubilej od kad je postala koalicija za Pirot i mi smo polako rasli, čini mi se, i kao organizacija i u svoj ulozi koji smo imali u svom odnosu prema radu, kao i ovaj grad. Želim da se zahvalim i vama koji ste došli, i koji ste simpatizeri, članovi, svim koalicijnim partnerima, vidim da su ovde došli u lepom broju, hvala im, direktorima institucije, svima onima koji smo na neki način učestvovali u odrastanju ovog grada. Mislim da smo učinili puno toga svi zajedno i da imamo čime da se ponosimo. Jedan grad koji je, kako ja volim figurativno da kažem, bio u mraku pre 15 godina, sada sija i napreduje i upravo zahvaljujući svim ovima koje sam pomenuo. Od pre 15 godina odbornika koji je sedeo u opštinskim klupama, u međuvremenu smo postali i grad, do svih vas koji sedite i odnosno stojite i ovde ste sa nama. Hvala vam još jednom i nadam se da ćemo imati još puno uspeha. Ja nekako po logici stvari posle Nenada preuzimam kolačarstvo i u crkvi. Evo ove godine, odnosno 6. 7. januara ću biti kolačar, on je bio prošle godine. Evo i u koaliciji za Pirot, dao mi je težak zadatak, moram da priznam, kad vidimo ovoliko naroda. Molim vas dođite sledeće godine u ovolikom broju. Ako ni zbog čega drugog da me ne kaže da je bilo brojnije ove godine.